Oni koji imaju posao jeftinije kupe poklone. Bazara više nema, nažalost, jednih i drugih, a hoće li ga biti, odlučit će lokalna vlast. Posle pet dana pada, dinar danas jača za 0,2% prema evru. Zvanični srednji kurs biće 113,94 dinara za 1 evro, saopštava Narodna banka, a gledate sada vesti. Nedeljak. Red je da nedelju počnemo sa najboljima. Jutarnji program i agencija Menadžer nagrađaju najbolje studente. Vremenska prognoza.